pijanica za drugar se obrušio na repera, sasuo mu istinu u lice, pa zažalio zbog toga. U večerašnjoj emisiji gledanje snimaka koju vodi voditelj Milan Milošević pušten je klip muvanja Nenada Aleksića Ša i Monike Jovanovske. Klip je žustro prokomentarisao Marko Janjušević Janjuš. E ovako Mile, ja kad sam provodio vreme sa njim. Pokušavali smo da mu dopre do mozga, da bude drugačiji nego prošle godine. On je svaki put skočio na mene kad sam rekao da je davao lažnu nadu devojci. Ovako je mazi, videli ste, da se posle zakune da neće progovoriti sa njim. Nijednom Monika nije slagala ništa, nije ga ponizila nijednom. Ona je otšla ovde, niko te nije terao da budeš sa njom u vezi. On je svaki dan dozivao Moniku, ona je došla na kraju. Ti si govorio o Tari da je to tragedija od odnosa. On odazi od Tare samo kad ona to želi. On je dokazao da je psihopata, dokazao je sve ono što je Tara pričala o njemu, govori Janjuš. Meni je ovo nebuloza, meni je ovo rpesmešno. Ja sam se devojci izvinio, nemoj da mi glumiš drugara uopće. Šta si ti radio sa Majom prošle godine, tukla te ko konja. Ti nisi kompetentat da kometrarišeš. Nisi imao ni šorc ni majicu, tukla te bre kao konja svaki dan. Ti sebe nisi promenio, ti si opet isti. Ja sam tebi dao šansu da ti pomognem da se izdigneš u realitiju. Glumio si mi drugara, rekao je Ša. Hvala Nenade, hvala. Meni niko nije rekao da me ne voli, niko mi ništa nije uzeo. Davio joj je lažan odnos. Tara njega dozove, on odmah, av, opet ćeš doći da mi kažeš da sam opet u pravu. Ja sam pokušao na sve načine da mu objasnim, ali džabe, zaključuje Janjuš. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.